Pues trae mucha estación para el taco bien. Ja no m'acorda que te dojim repalas a te dojim. A mogu se dojiš kome ja spavaš na kauču? A, to je sve puno sp... Molim! Ko ko budala šta pričam, pa nismo za vanje ostali ko mene. Ko priča vanje? Šali se, Anja, šali se. Sad sam sanjao da me šalješ, pa neću pričati. Šta sam ti slabo? Da je Anja tu i da me šalješ da kupim k***e. I Ana priča ne trebi te k***e, ne postoji tako mali k***e da ti staviš na k***e. Majke, ni sad sam to sanjao. Jaj, Bože. Stigli smo do kola koje su trenutno invalidska, znači ne možemo da pomerimo nikako zato što nema kompjutera u njima, znači ne može ništa se desiti. Sada je došao ekspert. Objasni nam šta sad radimo, brate, šta treba da uradimo da bismo uspeli da šlepamo auto. Moramo da ga podignemo toliko da ja mogu da... Inače, auto je ovde već duže vreme, poslali smo kompjutere za Finsku. Ne znam da li je legalno što ćemo da radimo. Ali pošto neći, pojena se! Gle ovo, batar! Ovo su kompjuteri iz M8-ice koje treba da šaljemo u Finsku da se otključaju da bismo mogli da igremo M8 na 800 konja. Idemo do Mađarske. Prelazimo granicu i šaljemo ovo za Finsku. Na mufte, mala Evropska unija, cela čuprija. Hvala vas neće na granici. Ovo nije migrant, ovo je moj prijatelj. Nemojte nas uhapsiti, mali. Selam, malam, nazan. Šverc, komerc, uspešno završen. Vraćamo se sad u Srbiju. A doktorski, jedna tura lobe. Mislim ti stvarno neko pomisli. Pa brate, ako može vaš da peva oko i tome mogu ja do švercovanja da snimam, je li tako? Da, samo malo otpevaj, malo reci. Uspešno urađen. Uspešno su prevezli kokain preko grane. Sad si lagan. Ako neko smara, najebam vam se mame. U autu kompjutera nema, nije funkcionalno, ne može ništa se radi sa njim. Kao što vidite, izbacuje grešku i ne može da se pokrene. Rađen je izduv, znači auto se čuje gromovski, ali opet ne možemo to da čujemo, zato što ne možemo da ga upalimo. Tako da je Goksi došao da, nadam se, reši situaciju, da možemo da šlepamo auto i da mu stavimo folije dok čekamo da se vrate kompjuteri. Tako da sad ćemo vidjeti kako će to da izgleda. Vreme je za analni pregled. Došao sam kao nešto me boli, doktore. Koje su šanse da uspemo da odradimo ovo, brate? Pa ne, nisu velike. Slažeš? Šanse su 50-50. Aha, ovo je inače moj glavni mehaničar u poslu. Hoću se vam objasniti kako. Izvolite. Ili će da radi ili neće. Baš malo prostora za gepek. Da. Ništa ne može stane ovde. Katalizator motora... Nažal sam se toga plašio, brate. Jest. Goksi, ninja, ratnik ide ispod i pokušava da nađe klik da ubacimo auto u neutral ili kako se kaže na srpskom, u lev. Evo je crkva, tako da možemo da se pomolimo na brzaka da uspe ceo projekat. Tehnički ja mogu ovo zbjelo. Šta treba? Jopelo? Nemoj to, brate. Misli li ti to dovoljno da se zavučiš? Jel ti izgleda kao tako? Pa ne znam, možda si kao mačka, znaš da mačke staju svuda, brate. Inače sad radi tricepsa, ako ste pitali. Pogled, triceps se aktivira pri svakom guranju. Odlično. A šta radi? Auto radi čučnjove. Živite, jeste vi fitness trener ili mehaničar, gospodine? Brate, po potrebi sve. Osobno patulja 100 grasa da budu mehaničari. Da, ako imate patuljasti rast, javite se na oglas goksi@mehanika.com. Evo ga ovaj mali, može onda se zavuče. Ej, evo nam ga, javio se momak na oglas. Kako baš da idu oglas? Ne, stvarno, nevjerovatno. Ima posla ko će da radi. Da, ko da smo goloma poznali. Brate, ako padne auto na tebe, kompenzovat ću ti kroz... Sanduk. Da, sanduk. Ja ću snositi troškove robotske ruke i ostalih delova tijela koji budu amputirani. Ne, a? Ništa ne svetli. Jo, od neutrala imamo samo ne, brate. Da. Ište, pauzu za kafu. Češ. Dobro. Ajde.
Ne znam samo da ste zaboravili, ali ovo je M8 Competition. Original. Ej, spusti si već, aj digni ručno pa da opet spusti. Ha? Hoće da ujede, bre. Što, bre, puklo nešto? To nam treba, bre. Stvarno? A, mene jeb, čovek. Ajmo opet u Rubik. Ajde, brate, javi ako si našao nešto što valja. Misliš da ima žutog ovde, a? De ne, brate, de ne, možda ima i lobe. Okej. Okay. Ako ima, znači. Da. Bićemo svi mnogo veseli u ovom klipu. Pogledaj majmuna, molim ti. Ide, ide, pa ja sam ti rekao da ide. 4x4. To nisi odmah rekao. Pa rekao sam ti posle. Igore, ajde, moram gore. Da. E, a mora neko stavi nogu pod opticu. Čekaj bre, kako nogu, stani, ciklicu stani. Izvini me, ja. Bože, izvini me. Bože, oprosti, ovo. Ovo sam ja stavio da bismo zaustavili inerciju. Šta ga slamo. A nemoj, molim te, brad, boli me svako to što radiš. Guraju šranci, gru M8 Competition original. Ja, Bože me sad. A pa što niste motornu testeru uzeli da skidate to, ja. Znači vi mi govorite levo desno. Da je ga sad. Roller coaster, halo! Kućan duha vanne. Doneli smo auto, sada auto treba da doživi najveću transformaciju života. Menjamo točkove, spuštamo auto, da ne mogu više kučići i mačići da spavaju pod njim. Sada je crn, nemo sam kompetišen. Sada ide u ovu boju, naravno grej, ili kako kod nas vole da zovu ovu boju, kreda, kreda siva. Da li je vošt ili slamanje? Slamanje je loše, vošt je dobro. Vidi, sve šta ruku se, ja mogu da... Vošt je dobro, slamanje je loše. I vošt ili objasnio? Napišite dole u komentaru da li mislite da će da bude vošt ili objasnio ili Solomijanović Jones. Ljudi, sutra mi je rođendan i napokon idem po kola. Tako ću prihvatiti ovo kao poklon. Ponovo sam profesionalnog ocenjivača automobila da mi kaže jel valja? Ja sam preuzmio, znači ne mogu da očekam mesec i po dana sam čekao kola. Ne znam šta da očekujem, majke. Ja ništa ne znam kako je uređeno, tako da možda će da bude s***nje. Spreman sam na sve i na dobro i na loše, tako da šta ti misliš da će bude? Ja mislim da će da bude s***nje. Šalim se, ne. Dobro, čekaj, aš mu reći, brate, a stavi povez noću i stavi. Povez noću. Ajde, pazi, imaš stepenik. Gde imam stepenik? Ovo si mi rekao. Gde je auto? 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 Drugi auto ja. Ti ga kako mu dobro stoje ovo boje, jel, realno? Pa brate, napokon dolazi do izražaja se i gledaj parovi što su zatrili, to sam znao će se uraditi, brate, gledaj kako izgleda. Gledaj ovo pozadi kako izgleda, brate, gledaj kako vidi to čekalo. Ja ću da grebem felno, brate, razvalit ću. A sad napokon izgleda, brate, ozbiljno. Ja sam mislio će biti manje gume, brate, ovo su okej gume. Luka, dođi vamo, šta misliš, brate? Da, da ostanu kvaki crne ili ovo? Meni je gaz ostavi crne. Oto meni do jaja da ostane crne. I zbog ovog ovde, zbog svih tih crnih detalja, brate. Ja, ali sad treba da upalim auto, brate, sad treba ga čujem, brate. Koliki točko mi bura, šta je ovo, brate, ovo kao traktor da vozim, brate. Jaj, maže. Gledaj što sam ovu patike, se slažu, znate, slažu. Je to to, a? To je to. Ja sam ga ubao, brate. Napokon mi se čuje. A to si rekao da ne pucam, buras?
Čekaj da ga vidim sa krovom, stani. Jao, čovječe, napokon mi auto liči na nešto, vrat. Znaš kao na emozu ne liči mi još. Nisam mi se toliko da se čuje. Gledaj koliko dobro mu stoji platnini krov, jebote, baš to do jaja, ono popunjuje te crne detalje. Oooo, gledaj kako dobro izgleda s ovim crnim detaljima, brate, nestvarno. Ja bi ručke u zivu iskreno. Ti si žensko, ti ne znaš ništa o kolima, kad budem pravio kuhinju, tebe zovem da pitam za više. Koliko si ti izvodio točkove naša, bili su unutra? Samo 3 santima. Znači, ko moj. Buraz, znači na... Istina. Auto, da, to sam zaboravio, dignut je na 720 konja. Farovi i ova štop svetla zatrnjena, to mi je ludilo, bre. Daže mi to next level, kunenti. A zvuk? Ne, ne, zvuk neću komentarišati. Ja sam zvukom najviše oduševljen. Kad sam čuo kako se čuo, to je ono što sam hteo, brate, da bude da. Ja se svaki put kada upališ da dobiješ krivičnu prijavu. Znači, sad idemo da ubijemo krug. Što se tiče boje, Muđa ima sličnu, ali sad je htio da vam pokažem kako to izgleda na pravom M8 modelu, na pravom BMW. Ja se ti reći, sviđa moj novi auto, sredili smo ga full, velne mi sve bolesnije izgledaju, ali uskoro stiže body kit, vi niste svesni kako će to da izgleda, lajkujte video ako ste svidio i ako nije, hrabite se da postavite član unuka, najjače institucije na Balkanu, Mitroviću puši k***, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ćao!